još jedno izdanje emisija Darova je pred nama da vam predstavimo dakle teme i da sa nekim načinom, kako bismo rekli, uvek sa svrhom, sa jasnim motivom predstavljamo naše goste. Ovoga puta tu je gospođa Ana Vujić, inače arhitekta po profesiji, ali ovoga puta nam pomaže da se prisetimo. Dakle, ovih dana je bilo 6 meseci od kad nije sa nama kompozitor Aleksandar Vujić, a kao supruga mnogo toga čini da se njegova muzika čuje, a mi ćemo imati priliku posle ove naše emisije da gledamo kasnije u određenim terminima i koncert koji je bio održan u znak sećanja na našeg poznatog kompozitora Aleksandra Vujića, tako da će nam ovaj razgovor biti pravi uvod za sve ono što bi trebalo da se zna šta je bilo i kako ćemo se truditi zajedno da očuvamo to sećanje njega. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što zajedno, trudimo se, kako bih rekla, ali naravno iz razgovora sa vama imat ćemo priliku da saznamo da mnogi, što se tiče od mladih ljudi, od izvođača, od kompozitora, od kolega, svi su tu na neki način proteklih ovih 6 meseci sa vama. Mislim da ste se na neki način jako dobro uključili u ceo taj posao. Pričat ćemo negde pred kraj što se tiče i kakvi su planovi, ali za početak samo mi recite da li ste vi osmišljavali koncert na Muzičkoj akademiji koji ćemo mi imati priliku da gledamo i uvedite nas što se tiče imena koji su učestvovali tog dana. Pa, pre svega, zahvaljujem se što ste me pozvali da se zajedno setimo Ace, mog supruga, a drugo da se i javno zahvaljujem svim tim eminentnim umetnicima koji su vrlo rado pristali i želeli da sviraju na tom koncertu omaža 13. decembra na Muzičkoj akademiji. Ja sam se trudila u stvari da pitam ljude koji su već imali nešto na repertoaru od Ace, da ne bi morali posebno sad za to da se spremaju. A srećna okolnost je to što mnogo dobri, odlični srpski mladi umetnici iz srednjeg uzrasta, srednjih godina, su svirali vrlo rado Šacina razna dela. Dragana Jovanović sa fakulteta, asistentkinja Darinke Matić i sad docent, ja mislim, me je zamolila u stvari da li mogu da dam neke predloge i onda sam predložila umetnike kao što je Uki Ovaskainen, Maja Mihić, Nemanja Stanković, Stana Krstajić, Marko Josifovski i naravno i bratanac i bratanica mog supruga Dobrila Miljković i Svetozar Vujić, kao što je i Svetozar Vujić borski kontrabasista, prvi kontrabas u operi. Oni su svi, troje njih iz naše porodice pošli stopama svog strica i jako mi je milo zbog toga i oni su naravno učestvovali u tom omažu. To je bio jedan mali koncertić od 45 minuta sa nekim kratkim isečcima ili kratkim delima, naravno, jer je bilo malo vremena i jako sam zahvalna fakultetu kako je to lepo teklo i kako je dekanica jedan divan govor održala. Jeste, imat ćemo priliku naravno svi zajedno to da gledamo i jako je zanimljivo, vi ste tu uvrstili neke inserte što se tiče horske muzike, tako? Imali i kratak nastup sa tribine kompozitora Stefana Milenkovića. Jeste, što je stvarno jako me raduje što je Stefan to svirao i to sa takvim entuzijazmom i tako rado svirao to kolo Acino, da je prosto, to je bila kruna te tribine i zaista je bio ogroman uspeh, pošto on ume, prvo odlično svira i zaista sa ljubavlju je to odsvirao i sa elanom. Jeste. Ja ću, naravno imat ćemo teme različite što se tiče sećanja, ali jako je zanimljivo, vi ste jednom prilikom rekli da je njega krasila ta, dakle, kako bismo rekli, 2 dara. Znači i znanje, je li tako, sviranja klavira i kompozicija, što je jako važno za stvaranje muzike. Čini mi se da se to i kod kolega osjećalo i da ste vi primećivali u suštini te komentare koji su bili pozitivni. Da, u stvari, on je prvo završio klavir pa magisterirao, ali nije sebe smatrao pijanistom, nego više se bavio kamernom muzikom. Inače, svakodnevno počeo dan sa pola sata vežbanja klavira. To je meni bilo jako prijatno dok ja spremam doručak, on svira, vežba. A pored toga završio kompoziciju i dirigovanje, jer je smatrao da sve te oblasti su u suštini veoma važni za nekog kompletnog muzičara i to je bilo pre 2 veka sasvim normalno da su ljudi
koji se bave muzikom, da znaju da komponuju, da diriguju i da sviraju barem jedan instrument, često i 2-3 instrumenta. I njemu je to jako pomoglo. I kad je radio sa studentima svoj predmet, taj predmet koji je bio strah i trepet, sviranje partitura, jedan od najtežih predmeta, koji u stvari obuhvata muzičko delo, on je mogao da osvetli tu problematiku sa 3 aspekta, što je jako dobro bilo. I oni najbolji studenti, najvredniji koji su se trudili da što više nauče, oni su to trenutno možda da se plašili predmeta, ali unazad su se često zahvaljivali zato što moj suprug ih je terao zaista da ozbiljno rade taj predmet, jer taj predmet pokazuje suštinu dela, muzičkog dela. Dakle, opaske su bile kvalitetne i u njihovom nekom razvoju kao muzičarima su im pomogle. Međutim, u tom nekom, kako bih rekla, vašem zajedničkom životu, koji je bio stvarno, opet ne bih želela da ulazim u neke emotivne detalje, znam da vam je još uvek sve to jako sveže. Mi inače, upravo sada je 6 mjeseci danas kada snimamo tu emisiju, tako da je još uvek sve to delikatno. Međutim, mislim da s ovim našim susretom ipak vidim da ste i vi preuzeli na sebe to. Vi ste mi jednom prilikom također rekli, on bi najviše voleo da se njegova muzika što više svira. Pa naravno, samim tim što dobro, s jedne strane, nažalost, nismo imali svoju decu, ali njegove deca su njegove kompozicije i njegovo delo i njegov trag u ovom svetu jesu kompozicije njegove. On je jako voleo uopšte da se bavi muzikom i da diriguje i da komponuje. Najviše, u zadnjih 10-20 godina, najviše se bavi u stvari ipak komponovanjem, ali i osnivao razne ansamble, recimo na Muzičkoj akademiji, madrigalski hor, mali kamerni hor. I tu je naravno dirigovao i svoja dela i naravno i tuđa dela, kao što je Mokranjac nekad činio, jel? Svaki kompozitor voli da čuje svoje dela. Mora da se uvrsti, naravno, sigurno. Ali isto kroz taj neki, kako bismo rekli, razvojni put, vi ste imali priliku sve to da pratite i gledate, bilo je tu i snimanja diskova, ali tako, mnogo toga je zabeleženo, putovanja. Dakle, taj horski deo, možda bi mogli sad oko njega malo da se zadržimo, toga je također isto, paralelno su se odvijali, kako bih rekla, njegovi talenti. Da, u stvari on je, kao što sam rekla, svirao klavir kao saradnik muzički, znači pratio uglavnom pevače, violiste, često i strance i pobrao jako lepe kritike, čak i u Ljubljani i u Zagrebu, gde su škrti sa pohvalama. I voleo je to da radi. Međutim, sve više ga je vukla kompozicija, sve više je počeo da komponuje i pre svega je smatrao da Srbija u stvari mesto gde treba da se neguje već po pravoslavnoj tradiciji, ta horska muzika, i on sam je radio u raznim horovima tokom svog života. I zato je najviše na početku svoje takozvane karijere, baš je pisao dela za horove, za mešoviti, ženski, muški, dečiji hor. I polovina njegovog opusa u stvari jesu horovi, horska dela. A drugu polovinu čine onda dela za solo instrumente, za klavir, za violinu, za flautu, za čelo, ali to se manje zna zato što nekad njegova dela su prosto postali hitovi, možda ružna reč, ali zanimljivo, to se retko dešava da u klasičnoj muzici neko uspeva da napiše delo koje istovremeno klasično delo, nije jeftino, nije kič, ali istodobno izvođači vole da ga sviraju, a publika vole da to sluša i da se jako često izvodi, a to se njemu zapravo dešavalo. Jeste, on je isto znao da govori o toj nekoj vrsti njegove emotivnosti što se tiče te savremene muzike. Ako bismo pričali o tom nekom savremenom načinu, dakle, komponovanja, imamo sve različite pravce, naravno, svi su dobrodošli. Međutim, on je nastavio tu neku tradiciju, kako bismo rekli, razmišljanja o tome kako to dopire do ljudi. I jako mu je isto bilo to drago da osjeti da se to prihvata ne samo od izvođača, nego i od publike. Jeste, on je u stvari smatrao, što ja smatram nije tako bitno, ali umetnost opšte je komunikacija. Znači, onog trenutka kad umetnik piše muziku koje ne dopire do publike, a naročito ne dopire do izvođača, nije postigao svoj cilj. I zato je pisao uvek na neki način
komunikacije, znači sve što je pisano nije bilo ekstremno moderno, savremeno, mada i u ekstremno savremenoj muzici ima sjajnih dela koje komuniciraju, ali jako teško to postići, ja vidim. I sad čak u razvijenim zemljama se malo vraća ta ideja da je ipak umetnost komunikacija. Ne samo muzika, i likovna umetnost. Znači nije sama za sebe, je li tako? Ne, nije lar pour lar, nego jednostavno ti pišeš ne za sebe i ne za jedan uzak krug kompozitora koji će tebe slušati da bi ti njih slušao, jer to se dešava, nažalost, nego pišeš za muziku koju osjećaš i pišeš za publiku svoju koja će to da razume i da uživa u tome. Da podeli u suštini. Da podeliš u stvari svoje emocije sa ljudima i svoju energiju. A Aca je imao zaista jednu ogromnu količinu pozitivne energije koju su ljudi, čini mi se, i osjetili kod njega. Jedan pristup veoma pozitivan ka uopšte svim događajima, pozitivan pristup svetu, životu, muzici. Koliko se u vašem domu vežbalo, probalo, koliko ste imali prilike kroz čitav taj zajednički život da prisustvujete, dakle, onom bučnom glasu, je li tako, bučnom osmehu i opet ta neka čudesna energija koju vi prisustvujete u stvari stvaranju jednog muzičkog događaja u vašem domu? Da, pa na našu sreću imamo veliki stan, u stvari deo jedne kuće u Zemunu sa velikom baštom i taj stan je pružao mogućnosti da Aca tamo drži čak i horske probe, jer njegov madrigalski hor koji je osnivao 2001. godine na Muzičkoj akademiji, to je kamerni hor, tu je bilo 15-20 ljudi i oni su nekad imali probe i kod nas, pa da retko, a više simfonijeta, njegov kamerni orkestar koji u stvari broji 11 ljudi, oni su često imali baš probe kod nas u kući, a ja kao arhitekta sam radila konkurse, pa opet moje kolege su dolazili kod nas, tako da kuća je uvijek bila puna i radno, u radnom smislu i puno prijatelja, pošto smo voljeli da se družimo. Sigurno je i muzičarima bilo lepo da na taj način provode vreme dok se nešto priprema. Saradnja sa njim mislim da nije bila stresna. Ne, on je to umeo toliko lepo da komunicira s tim mladim ljudima, recimo horu ili sa orkestrom svojim. Je bio strog pa nekad? Pa moram da priznam da on bio i strah i trepet za one ljude koji nisu baš voljeli da rade. Na fakultetu njegovi studenti su se malo podelili. Oni najbolji koji su želeli da uče, da rade i da se usavršavaju u svojoj struci što bolje. Oni su išli u njegov hor, tamo su pevali i posmatrali kako on radi sa kamernim ansamblom i često su dobijali priliku da diriguju, da stanu pred orkestar na javnim nastupima, što su bili jako zahvalni, jer moj suprug smatrao da je taj madrigalski hor, kao što i bi trebao orkestar fakulteta, da služi baš studentima, znači da i oni mogu da stanu i da diriguju, ne samo da slušaju, jer to je najveći problem uvek za mlade umetnike, gde da diriguje, kako da nastupaju. Pred kim jeste? I bio je jako strog u tom svom predmetu, tražio je puno od svojih studenta, tražio je ozbiljan pristup, jer je smatrao da je to jako važan predmet. Ono šta se svira i kako se svira i šta je suština muzičkog dela, to je apsolutno partitura. Tu se sve vidi. Ja sam malo učila isto klavir, pa znam toliko o muzici, koliko je to važan predmet. I on je, Boga mi, naterao ljude da rade, čak nekad i vanredno dolazili su ljudi, nikad nikom nije progledao kroz prste. On je imao taj svoj madrigalski hor gde su dolazili kompozitori, dirigenti koji su morali da slušaju taj predmet i nikad nikom nije oprostio, morali su da odrade od A do Š, makar i pod suzama, i kasnije su se tek zahvaljivali ti isti ljudi kad su se zapošljavali, recimo kao korepetitori u operi ili u horu ili u orkestru, da baš zapravo taj predmet im treba. Jedna studentkinja, koja je bila jako slaba, odjednom prosvirala na času. I Aca pita, pa šta vam se desilo? Pa vi ste divni, sjajni. Profesore, baš mi to treba, ja sam sad shvatila kad sam se zaposlila. Znači, on je gledao suštinu i nije želeo da bude popularan, a konto toga što se propušta.
Bio je vrlo pošten u svom poslu. I principijelan, I naravno. principijelan i zato su neki, zaista oni slabi studenti, su bežali od njega i imao neki epitet kao prestrog profesor, mnogo traži. A oni koji su sad, recimo Stefan Zekić, Olga Milićević, Katarina Božić, Veškovac bivša, Budata Božić, Natalija Mićić, oni su svi na najboljem putu da naprave lepu karijeru, zahvaljujući tome što je on bio strog i tome da je bio strog i tražio je baš da se radi. Naravno, posvećen svom poslu. Bio je posvećen svom poslu i svojim studentima. Voleo ih je, zaista. Voleo je omladinu. Tu, znači, generacijski, kako je i protok njegove karijere prolazio, tu su i sazrevali određeni muzičari, kao što smo videli i Stefana, i on je, kako bih rekla, u tim nekim svojim tek, je li tako, zrelim trenucima. Stefan Zekić. Mislila sam na Stefana Milenkovića, izveo isto fantastično tu kompoziciju njegovu, tako da ima tu puno različitih muzičara. Pomenut ćemo naravno još neke imena. Ali voljela bih, pošto jako je kratko vreme, znači ovaj naš susret je takođe ima jednu funkciju, a to je vi se jako trudite da se mnogo toga još u budućnosti i ostvari. Ne samo ovaj koncert o kome pričamo. Dakle, možemo napomenuti šta ste sve do sada u stvari uspeli, jer znam da nije lako da komunicirate sa svim tim ljudima, ali rekli ste mi da su vam se svi vrlo rado odazivali do sada. Jeste. Što je isto jedan velika čast. Da, meni je velika uteha u stvari to da svi ti umetnici, studenti, bivši umetnici koji su svirali njegova dela, su se veoma rado odazvali. Čak neki su studenti ponudili da naprave u SKC-u koncert njegove horske muzike. To je bilo jako teško. Naravno, ja sam to koordinirala čisto, jer to mora da se koordinira kad su horovi u pitanju. I jako mi je bilo drago da je sala bila prepuna ljudi koji su došli da to slušaju iz epiteta prema Aleksandru Vujiću, profesoru, i to sam jako zahvalna svim tim bivšim horskim pevačima koji su nekada u različita doba pevali u madrigalskom horu. Znači, između 2001. i 2013. kad su zabranili taj hor iz nepoznatih razloga. Taj hor je vrlo lepo radio. Dakle, to je bio jedan od koncerata, taj horski, i onda posle toga tokom cele jeseni sam bila pozvana sa strane raznih umetnika, Nemanja Stankovića, jer sam jako volila da svira Vujićeva dela, i 2-3 puta me je zvao da je različite stvari. Čelista Nemanja Stanković koji je izvaredan. I kao čovek i naročito kao umetnik, on puno svira, pa Ukijova Skajnen, pa Maja Mihić, pa Marko Josifovski, Natalija Mladenović, faktički Galina Nikolin mlada, ili Ivan Bašić, jedan mladi talenat naš. Svi su oni svirali Acu i svi žele da ga i dalje sviraju. To mi je jako milo, zašto čovjek, Aca, samo može da živi dalje kroz svoje kompozicije i svaki kompozitor to želi u suštini. Jasno, to je jedan od najvećih. I meni je to uteha kad vidim i uvek želim da odem, da slušam te koncerte, jer mislim da zaslužuju umetnici da bar supruga ode i da sluša taj koncert. I uvek me to dira i sad mogu da kažem svima se zahvaljujem koji tako revnosno i lepo sviraju ta dela i sa ljubavlju i sa razumevanjem. Biće toga još, Ana, evo, zato i želim da kažem sve te vaše napore, jer to je jedan stvarno, kako bismo rekli, to nije nikakav posao. To je napor, to je neki angažman koji radim s ljubavlju, zaista, jer volim muziku od detinjstva. To nas je spojilo, u stvari. Jeste. O tome ćemo nekom drugom prilikom, kada još malo prođe vremena, jer znam da je još mnogo toga sveže, da se priča o tim nekim emotivnim trenucima. Međutim, vi ste mi rekli da će biti i kompakt disk trostruki u nekoj budućnosti, je li tako? Ili ima pomoći sa strane? Da li je Sokoj tu, udruženje kompozitora? Pa ja ću da se obratim Sokoju, zato što do sad on nijedan CD nije izdao pomoću nekih institucija, a na puno različitih CD-a iz sveta, znači iz Evrope, Azije, Afrike, postoji po jedan odličan snimak njegovih dela, pa ću i jedan ceo CD iz Nemačke sa njegovim horskim delima.
I ja želim da napravim neki izbor, odabir, naravno zajedno sa Zoranom Jerkovićem i još sa nekim stručnjacima, da odaberem najbolje snimke i da napravim neki presek njegovog stvaralaštva, da ostane neki trajni trag, jer to su ipak razni CD-i razbacani po svetu. Volim da to sve bude, ne sve ne može, jer to bi bilo 10 CD-a. Ali 3-4 CD-a da napravim sa horskom muzikom, sa solo muzikom sa solo instrumente, kamerna muzika i za veliki orkestar, to najmanje ima dobrih snimaka, nažalost. Sve su to live snimci. Kako da ne, i to isto ima onaj moment, svi ćemo se mi nekako potruditi da njegove želje ostvarimo. U nekim od poslednjih susreta pričali smo, ali tako, o Jasenovačkoj Golgoti. Golgota Jasenovačka. To ga je na neki način jako držalo i toliko je želeo, trudio se da ako bi to moglo da se eventualno ovde izvede. Ponovi, da se ekranizuje, jer je tu u stvari samo izvedeno u Banja Luci, je li tako? Samo je izvedeno u Banja Luci i to pod velikim poteškoćama, jer nije bilo, Aca odavde išao da radi malo sa horovima i naravno horovi na licu mesta, ali nije bilo dovoljan broj proba uopšte. Jedna jedina proba, pola probe je bilo i ne znam kako je on to uspeo da pokupi tu energiju pozitivnu. Orkestar, hor i solisti i narator. I to je njegovo najomiljenije delo gde je sažeo svoj životni opus na neki način, ali moglo bi to bolje da se snimi još možda sa većim brojem proba i tu u Srbiji bilo bi lepo ipak, ne samo u Republici Srpskoj. A to je još jedan od, kako bismo rekli, napora koji bi će se jednog trenutka isto... Muzika je nešto što, vidite i sami, apsolutno ne prestaje. Dakle, naši životi jesu sa nekim ograničenim trajanjem, međutim, evo... Muzika živi. Ali ona živi i eto zato i pričamo večeras u ovoj emisiji o darovima i naš napor je da vama damo što više lepote i kako bih rekla, snage da čitav taj vaš muzički napor sada prema svom suprugu da uspešno i da se dobro osjećate u tome, jer ipak nije ponekada ni lako. Međutim, da sad evo pred kraj, ovo je na neki način početak slušanja njegove muzike, možemo samo reći dakle, da nas očekuje u budućnosti možda nešto od izvesnosti od koncerata. Aha, da, sad odmah, 12. marta na Kolarcu će da se premijerni izvodi njegov opet Kolo, legendarni Kolo. Ovaj put, on je to nedavno napisao, letos još, za 2 gitare i za 1 kvintet. To će da se izvede i to je Majle Ru Obradović i Nemanja Bogunović su gitaristi. A u kvintetu znam da će i Nemanja Stanković da nastupe, ne znam koga je još okupio oko sebe, ad hoc, da prate taj duo. Biće jako zanimljivo. Pošto evo sada da i gledalcima objasnimo, zato što mi moramo emisiju snimiti ranije, taj će se koncert desiti, to je 12. ponedeljak, a mi idemo posle koncerta. Međutim, mi ćemo sve te utiske i atmosferu sa tog koncerta opet nastaviti da govorimo o njegove muzici. A ovde smo samo pomenuli šta je to od najsvežijih vaših nekih, kako bih rekla, aktivnosti. Posle toga vas očekuju, dakle, pregovori što se tiče diska i na neki način... I 13. još jedan mali sladak koncertić u muzičkoj školi Manojlović, gde je Aca i predavao na početku karijere, gde su njegovi bratanci i bratanice učili, njegova mama je bila zaposlena. Tu će biti koncert Vujić Radić, Sećanje. Dušan Radić i Aleksandar Vujić, njihove pesme i bit će gost trio Josifovski, Smilja, Marko i Mala Anđela. Biće vrlo sladak, lep, mali koncert. I to je, znači, 13. uveče u 7:30 u Manojloviću. To je opet utorak, dakle, kada ćemo mi u stvari pokazati našu priču. Međutim, sve ovo što smo rekli bit će na neki način, valjda, kako bismo rekli, malo više dostupno mladim ljudima i struci da prisustuje tim koncertima. Mi ćemo onda naknadno posle toga imati priliku da se prisetimo. Gospođo Vujić, ja mislim da smo na neki način samo dotakli vrlo profesionalno. Nismo hteli tako da pričamo ni kako ste se upoznali i kako je arhitektura i muzika stvorila jednu lepu građevinu, a to je vaš zajednički život i puno muzike oko nje. Pa bez ljubavi prema muzici verovatno ne bi bili zajedno danas, jer jako je naporno nekom ko ne voli muziku da živi sa muzičarem takvog kalibra ko toliko njegov život bila muzika, priroda, šetnje, druženja, a pre svega muzika, a ja
mnogo voli muziku i to nas je spojilo. To je potpuno spojilo. Nismo imali prilike da pričamo o Mađarskoj, vi ste inače poreklom iz Mađarske i tamo ste se i upoznali. Dakle, njegova muzika se dosta izvodila i u Segedinu, čini mi se da smo bili u Budimpešti. Čak prvi put, to je, moram još da kažem na brzaka, jer sam se oduševila, tad smo se i upoznali. Njega su pozvali kao mladog kompozitora, još je bio student, čini mi se, da nešto odsvira svoje. On odsvirao metamorfoze koji su mnogo savremeniji nego ova dela sad što je radio. Metamorfoze svoje odsvirao i morao 7 puta da se poklanje, toliki je bio uspeh. Zaista ogroman uspeh. Tu su bili svi oni kompozitori koji su sad u svetu poznati. Znači mladi ljudi koji su slušali. I u jednom trenutku je jako postao poznat u Budimpešti i počeo da se druži sa Šifo Andrašom, sa Kočić Zojetanom, sa Emilom Petrovićem. To je bio njegova ulaznica u taj svet, taj koncert gde se on pojavio ovako. I jako sam ponosna na to. Dobro je da smo se i toga setili, da smo napomenule. Bliži se kraj našeg susreta, slušat ćemo i muziku Aleksandra Vujića i naravno ovo je bio jedan trenutak sećanja zajedno sa suprugom Anom Vujić i ja vam se zahvaljujem što ste imali prilike i snage. Ipak danas je vaš dan na neki način koji je trebalo u porodičnom krugu, međutim evo mi smo zajedno u televiziji Hram odali na neki način, eto, na pravi način u stvari sećanje na našeg dragog prijatelja i uvaženog kompozitora Vujića. Hvala. Zahvaljujem se stvarno još jednom za to. Hvala puno. Doviđenja i vidimo se već sledećeg utorka. Thank you.